Dobar dan pre svega svima. Pa eto, ulazimo u ovih posljednjih 15 dana tekućeg prvenstva sa jedne pozicije koja nam jako prija, na kojoj se nalazimo, i ponovo ističem, ponekad vjerojatno bio mi dosada na ovim konferencijama na koji smo došli pre svega zahvaljujući jednom ogromnom radu ovih momaka, entuzijazmu ovog mladog tima i spremnošću da daje žrtvu za posao kojim se bavi. Ja sam zaista zadovoljan njihovim učinkom do sada i na trenizijama, to se prenalo i na utakmice, jednom borbenošću koja je uvek praktično na granici nekih gornjih mogućnosti tog dana, disciplinom, timskom, taktičkom, i onda je uvek iskoči neki pojedinac kao junak neke od utakmica. Tako očekujem da bude i u subotu, ništa manje od toga. Želimo da završimo prvenstvo u stilu u kome smo ga odigrali do sada. Želimo da se borimo za četvrtu poziciju do poslednje kola, da branimo petu, pregršti nekih sportskih motiva ispred nas, i mi smo se uvek samo takvim motivima i vodili svi ovde u klubu. Pokušavamo da to prenesemo i na igrače. Do sada nam je dosta dobro uspevalo da razmišljamo, kažem, zdravo, sportski, onako kako jedino bi trebalo da se u sportu razmišlja, da svakim danom budemo sve bolje i bolje, da sutra budemo bolji nego što smo danas, a da smo danas bolji nego što smo to bili juče, i tako želimo da bude i u buduće. I ova utakmica sa Javorom je još jedna prilika za nas, za novo dokazivanje, za novu dobru partiju, za novu pobedu, da u krajem slučaju da nastavimo taj jedan zaista impozantan niz na domaćem terenu ovde na Banjici, koji traje već 14-15 meseci, ako se ne varam 15 utakmica, što je zaista jedan raritet, slobodno mogu da kažem. Ponosni smo na taj naš rezultat na Banjici, branit ćemo ga i u ove dve utakmice koje imamo na Banjici, a isto tako i ove dve na strani zadnjima, to ima snage. Dosta dobro fizički smo spremni, izgledamo dosta dobro u ovoj završnici prvenstva, raspoloženje u samom timu je, kažem, dosta dobro, motiva ne sme da nam nedostaje nikada, i mi ćemo, kažem, se boriti za plasman do poslednjeg minuta ovog prvenstva, jer prosto ne umemo drugačije, ne treniramo drugačije, ne razmišljamo drugačije i ne možemo da se ponašamo drugačije od onoga što mi jesmo, a trudimo se da budemo pravi sportisti i da uvek želimo da pobedimo na svakoj utakmici. U goste nam dolazi Javor, veoma nezgodna ekipa, zaista ovo nije neka kurtoazija pre utakmice, izuzetno nezgodan sastav, da ne nabravim sada sve te njihove igrače, od Onjila, Radivojevića, Milovića, dole ovih iskusnih igrača, dva jako dobra beka, Đorđevića, Milovanovića i tako dalje, veznih igrača, veoma dobar sastav, dobar trener, imali su dosta dobru sezonu, nalaze su u nekoj maloj krizi, praktično nisu rešili još uvek matematički pitanje opstanka, i verujem da će doći, ne verujem, siguran sam da će doći ovde na Banjicu više nego motivisani, pokušavajući da nađu sebi eto te neke bodove koji njima znače opstanak već ovde na Banjici. Međutim, to je neka njihova računica, a naša je jasna i dobro poznata svima vama u svakoj utakmici, i ta se filozofija ne menja ovde već 5-6 godina, kogod je sa druge strane terena i kako god se zvao i šta god, u kakvom god trenutku da se igrala utakmica, naš jedini motiv, jedina naša želja je da pokažemo da smo bolji od tog protivnika na terenu. To je jedno novo nadahnuće za nas, inspiracija, i kažem, puni smo motiva pred ovu završnicu prvenstva. Želimo u krajnjem slučaju u tome da se razlikujemo od nekog, da kažem, prosječnog srpskog tima ili kluba ili kako god hoćete igrača, da u neku završnicu prvenstva ulazi onako sa ispražnjen emotivno i fizički. Fizički smo puni, a emotivno i psihološki nemamo prava da budemo drugačije nego apsolutno puni na 100%. Dobar dan pre svega, pa znamo da će nas sigurno očekivati teška utakmica, jer Javor već godinama čvrsta ekipa i jedna iskusna ekipa. To što su u nekoj rezultatskoj krizi ništa ne znači, jer oni igraju dobar fudbal. Mi pripremamo utakmicu na naš način kao i uvek do sad i pokušat ćemo da ih natramo da se oni prilagode nama, a ne mi njima. Javor uvek... Obe ekipe, mi igramo napadački, oni možda će pokušati iz nekih kontri, polu kontri, pa vidjet ćemo. Sigurno, kako se zove, imamo dosta visoku ekipu, ne bi trebalo da nam prekid predstavlja problem ako budemo odradili onako kako smo radili do sada.